Znači su cele zgrade urušavali u kopu. Cele zgrade ozbiljno. Su urušavali u kopu, da. Znači ovo gore su bile zgrade gde su ljudi živeli. I dalje stanuju ljudi ovde. Znači to su uglavnom neke romske porodice i tako to ušle su jer su te zgrade napuštene, predviđene za rušenje, ali oni dalje žive tu, znaš. Ja sam Drvo, a vi gledate emisiju Marka Žvaka. Nalazimo se nadomak grada Bora, mada su predeli kao što vidite, kao ni nalik na Marsu. Ovo što vidimo ovde, to je prašina koja se odozgo sa ovog brda Tilvaroš, takozvanog, poznatog, ovo obrušava, to jest ovom trakom transportnom je guraju dole da bi popunili ovu nekada najveću rupu u Evropi. Najveća rupa u smislu da je iskopana ljudskom rukom. Ali dešava se sada to da sav taj otpadni materijal štetni gde ima i tih PM10 čestica, sve to kao što vidite ide pravo na grad Bor. I mi smo osuđeni 24 časa dnevno da udišemo tu prašinu. Znači nije samo borski dim u pitanju, nego ima tu mnogo gorih stvari. Znači ovo je u stvari ne izlazi iz dimnjaka, je li tako? Ovo ne izlazi iz dimnjaka, ovo je taj višak materijala rudničkog, gde ima svega i svačega, znači to što ne može da se topi, to se dole puni u ovu rupu, ali evo kao što vidite, nanosi ovi vetar i sve ovo, znači gura pravo na grad. Tako da, to je jedna tužna priča sa kojom se mi suočavamo već godinama, a naročito sad kako su došli Kinezi, jer dok oni nisu došli ovde, ovo nije bilo ovolikog materijala. Oni sad rade punom parom, oni su rešili da probiju sve rokove u proizvodnji. Što se tiče pirometaluške proizvodnje bakra, kada se topi sulfidna ruda, emituje se enormne količine sumpor dioksida. Količine sumpor dioksida su nekad bile i 2 i 3 puta veće od dozvoljene. Uglavnom je godišnje, od kad se prati monitoring zagađenja vazduha, od 1994. sumpor dioksid je uvek bio iznad dozvoljene granice. Uspeli su sa novom tehnologijom koja je startovala 2015. da obore nekako prosek godišnji da bude ispod dozvoljene granice. Znači, ako imate nešto enormno veliko pa malo manje, i ako napravite prosek, čak i bude to godinu dve, dok nije došao Ziđin, znači Kinezi su otkupili bivši RTB, povećali su proizvodnju, nekad je išli na 110, bilo koja je peć, ako se naloži sa 110%, možete zamisliti kolika je emisija sumpor dioksida bila tada, i na godišnjem nivou, i na časovnom, na dnevnom, sumpor dioksid je uvek bio problem. Pored sumpor dioksida, maltene, imamo ceo periodni sistem u tim suspendovanim česticama. Šta znači? To su one sitne čestice lebdeće u vazduhu. Najveći problem je arsen. Arsen kao element je kancerogena substanca, tu je kadmijum, tu je olovo i ostale teški metali koji se pojavljuju kao problem. Nikla ima nekad više, nekad manje, ali arsen ide do 10.000 procenata više od dozvoljene. I to je za godišnju proizvodnju od 80.000 tona. Sada su dobili dozvolu, Ziđin je dobio dozvolu od države da prošire proizvodnju na 200.000 tona. Znači 2,5 puta više. Ako je do sada bilo 10.000 procenata više od dozvoljena arsena, koliko će tek onda biti, a mi smo jedina topionica, jedini grad koji ima u centru grada topionicu. Svuda u svetu su topionice negde u Sibiru, u tundri, u šumi, udaljeno od naseljenih mesta. Da li to znači da ćemo mi da se iselimo, ceo grad i prigradska naselja, jer su već krenuli sa pričom da će naselje Krivelj, gde postoji veliki Krivelj, veliki površinski kop, tu je povećeno za 3 puta proizvodnja. Znači, počeli su kuće da se urušavaju u to veliko grotlo i sad je priča da će selo da isele Krivelj. To pričaju i za selo Brestovac, da je tu pored nove jame. Ako se poveća zagađenje 2,5 puta, do sad je bilo samo 10.000 procenata više, koliko će tek onda biti za ceo grad.
rešenje postoji, neka celu tu infrastrukturu prebace u Krivelj, postoji flotacija u Krivelju, postoji jedna infrastruktura, oni imaju dovoljno para, njih finansira kineska država. Mogu da celu tu infrastrukturu dislociraju i prebace u Krivelj, ali tu treba neko da pregovara s njima. Ako građanska inicijativa ne uradi ništa, kod nas naša država ide samo za profitom, izgleda. Mi smo u gradu, znači ovo je deo grada, gore imamo naselje Brezonik, a ovde je sam centar grada. I vetar duva obično u dva pravca, na dole ili gore prema severu, i u jednom i u drugom slučaju se zagađuje životna sredina ljudi. Do pre nekoliko dana nisu ti dimnjaci uopšte radili, znači direktno iz postrojenja, evo i sad vidimo onaj žuti ili kakav već dim, ovo direktno iz postrojenja dole ide pravo na grad. Ovo, i to su strašni gasovi. Ja, na primjer, pošto imam astmu od malena, kada takav dim padne na grad, ja moram da se sklonim negde jer ne mogu da dišem, imam gušenja. A sad u zadnje vreme počeli su ponovo i nove dimnjake da puštaju taj dim, jer kada su pravili tu novu topionicu, ona je predviđena za mnogo manji kapacitet. Kada je bio taj čuveni Blagoje Spaskovski, direktor, koji je obećavao sve i svašta i čisto nebo nad, Boru, nad gradom Boru, i ovo na kraju nas je i prodao Kinezima. I evo, kao što vidite, ovo, to je to čisto nebo i čist vazduh. Mislim da je svaki komentar je suvišan. A koliko su građani upoznati uopšte sa stanjem i sa kvalitetom vazduha? Kako to izgleda? Jel imate neke merne stanice? Merne stanice postoje, ali one ne funkcionišu. Uglavnom ne funkcionišu i mi nemamo dovoljan ovo izvor podataka, mislim, količinu informacija potrebno. Nekada si mogao da uđeš na internet i da proveriš u svako doba dana i noći koje je zagađenje. Sad obično to ne funkcioniše. Imamo gore u Brezoniku isto stanicu koju kažu meštani da ne funkcioniše već duže vreme. Mislim da je jedna jedina u Boru funkcioniše. Rudnik je nastao 1903. godine, kada su otkrili to ležište rude. Te finansije vodio Đorđe Vajfert, ubrzo zatim se prodaju te koncesije i taj rudnik se prodaje Francuskom društvu borskih rudnika, osniva se ta kompanija, kreće ta organizovana proizvodnja. Ono što je bitno da znate, da je to veliki industrijski kompleks, nije nešto kao Smederevo ili neka fabrika koja radi sa repromaterijalima koje mora da nabavlja. Dakle, ovde imamo i to prirodno bogatstvo i rudu, razvijeno rudarstvo u svakom pogledu, podzemno i nadzemno, tu jamsku proizvodnju i površinsku eksploataciju rude. Dakle, radi se prerada te rude i dobijanje bakra, sirovog, dakle, pored bakra i nekih drugih metala, zlata i srebra. I na kraju imali smo od 60-ih, odnosno od 70-ih godina razvoj tih proizvoda od bakra, dakle, fabriku lak žice, fabriku abraziva, svega toga što je moglo da se iskoristi od metalurgije i rudarstva, od tih otpadnih, odnosno fabriku đubriva u Prahovu i tu hemijsku, taj hemijski kompleks u Prahovu, sumpornu kiselinu. Dakle, to je ozbiljan i razvijen taj industrijski sistem koji je opstajao, evo, i opstaje i dan danas. Nemci dolaze tokom Drugog svetskog rata i okupacije, prvo dolaze u Bor. Kada su ušli u Pariz, prvo šta su uradili u banci Mirabo, pod prisilom su uzeli akcije borskog rudnika. Nakon Drugog svetskog rata to se razvija u potpuno jednom drugačijem smislu, dakle, nacionalizuje se imovina, vraća se taj dug Francuskom društvu borskih rudnika, otkupljuju se sve te akcije, nacionalizuje se imovina i sve to dobija jedan sasvim drugačiji smisao i značaj. Dakle, za vreme socijalizma, odnosno tom planskom privredom od 45. odnosno 47. negde do 60. godina, privreda se razvija po onim petogodišnjim planovima, sve to jako planirano se razvija i rudnik i proizvodnja, odnosno obnavljaju se pogoni, razvije se i grad po prvi put planski, urbanizuju se sve te sada već poznate gradske zone, polako se grad povlači prema jugu, bežeći, da kažem, od rudnika i od zagađenja, i nekako stihijski
nekako stihijski se tako razvio da je spojen sa tim rudnikom, a ujedno i nekako beži ka tom sedmom kilometru i prema jugu. Ovo ovde su ventilaciona okna koja su izgradili Kinezi kako su došli pre 2 godine. Znači, tad je počelo da se gradi, da se minira, da se buši, da se ruši. Kao što vidite, evo možda snimiš ovde, kuća je pukla. Znači, to je sve od njihovog miniranja. Pucaju kuće. A ljudi žive i dalje u ovom... Ovde ljudi žive, pa nemaju gde da žive. Ovo je Bor, u stvari, pripada Boru. To je naselje Brezonik u Boru. U Boru, da. Ono je, ja mislim, najugroženije naselje trenutno u Boru, jer je sa svih strana obuhvaćeno rudnicima. Čak ovaj put ovde kroz naselje oni koriste za ta teška vozila. Ljudi se brinu, ne znaju da li će da ih isele, da li da ulažu nešto ovde, da li da se već počnu da se pakuju odavde. Otvorili su i mnoga rudna tela sa arsenom, što su zatvorili. Znači, nekada, država je nekada zatvorila, zato što arsen je otrovan kada se topi. Međutim, oni su to neko rudno telo H ponovo otvorili, čujem da ponovo tope tu rudu. Znači, ne mogu sada da tvrdim, jer nisam radnik RTB-a, ali čujem one priče koje se pričaju po gradu, da mi u stvari ne znamo šta sve udišemo ovde. Ovim putem protiče jalovina koja puni ove depoje koje ćemo kasnije videti, ova jezera jalovišta. A ona ovde ima kao ovu beton boju, jel? A posle to postaje neka onako... Nebe... Kasnije se ova voda i dalje koristi u procesu, a čvrste materije se talože u jalovištu. Ova voda se kasnije, znači, koristi u procesu i vraća se istim put, kruži. Trebalo bi da bude ovde ovaj beton obezbeđeno, da ne može da upadne dete, što se desilo pre 20 godina, da se devojčica udavila jer nije bilo adekvatno obezbeđeno. Tu nema kupanja, a? Šta je ovo ispred nas? Ova lokacija je nekada bila poznata kao Oštreljska banjica, deo sela Oštrelja, koje je na jedno kilometar ispod odavde, kao što vidimo. Ovde nekada kažu ti meštani bilo najplodnije zemljište koje su imali. Međutim, kao što vidite, dugogodišnjim radom rudnika, to je pretvoreno u pustinju i u ovo jezero jalovine. Dole ima neka brana napravljena da ne bi ova otpadna voda otišla i da ne bi potopila selo Oštrelj. Međutim, šta je problem? Sva ova prašina koja non stop duva odavde ide pravo na selo Oštrelj i dole su ljudi ugroženi. Ne znam da li ćemo imati vremena da odemo. Znači, tamo ljudi, krovovi kuća su non stop pod prašinom. Ljudi ne mogu da veš da osuše, znači, napolju koja je to prašina. Znači, prvo, ugroženo je zdravlje u smislu bašte njihove, pašnjaci, sve je to pod ovom prašinom. Znači, ovako kako gazimo dole po onoj travi, ono samo prašina, znači, izlazi. Ali ljudi čuvaju tu stoku i dalje žive, njihova deca jedu te proizvode, piju to mleko. Šta jedu i šta piju, to sam Bog zna. A po ovome dalje ne može da se hode, ali tako? Ovo je... Ne, ovo je živo blato, tu direktno se upada, može ovo zaobilaznim putem da se stigne do sela Oštrelj. Ovo, inače, ovde je zadnja stanica. Gotovo, ovde se završava. The end. Praktično ova jalovina koju smo videli da teče, ona dotiče ovde i puni ovo jezero. To je jezero, da, koje je predviđeno, znači kao to odlagalište tog otpadnog materijala. Sad stručnjaci iz RTB-a koji, nažalost, ne žele da govore javno o ovim stvarima, ne znam zašto, mogu mnogo bolje da kažu. Inače, ono što ja znam, pošto sam rođen ovde, ovo je problem koji nije bio, koji je bio i pre Kineza. Međutim, sa dolaskom Kineza ovo se i proširilo i otišlo i u širinu, znači ovo, čujem da će sada još da šire taj kop, ne znam stvarno mislim. A onaj kop tamo? To je stari kriveljski kop. Selo Krivelj planiraju načisto da rasele, znači to uveliko se radi na tome po našim saznanjima. Meštani i žele da ih rasele jer ne mogu više da žive dole, oni su sa svih strana okruženi ovim rudničkim materijalom, jalovinom. I miniranja su strašna tamo u selu. Znači, ta Kriveljska reka je zagađena. Prašina, znači, sa ovih odlagališta, to sve ide dole na selo, pošto je selo dole niže. Tako da ljudi, nažalost, znači, teška srca bilo ko bi napustio svoje ognjište i svoj kućni prag. Ali oni traže da ih iseli neko odatle na neko
bolje mesto, bezbednije. Međutim, koliko smo čuli, Kineze to za sada ne interesuje. Oni kopaju ispod i ono kao nešto u fazonu čujem od meštana, oni su im rekli kao pa vi nama ne smetate, kao mi radimo i dalje. Uvozni koncentrat. Koncentrat se dobija od rude bakra, a ruda bakra je sulfidna. Znači, ako arsenopirit je prateći mineral rude bakra, njega ima uvek u rudi bakra, negde manje, negde više. E sad, to verovatno možete da nađete na internetu, postoje brodovi duhovi, tako ih zovu. To su brodovi puni tog koncentrata, koje nijedna država neće zbog tih velikih količina arsena ili ostalih opasnih materija. E, ovde su se izgleda taj koncentrat pojavio sa tih brodova duhova. Zašto znam? Zato što moji studenti rade u laboratorijama koji analiziraju te, moji bivši studenti koji su završili tehnološko inženjerstvo, koji su inženjeri koji rade hemijske analize tih koncentrata. Postoje toliko velike količine, ne samo arsena, nego i bizmuta i ostalih pratećih minerala iz te grupe koji su jako opasni. Znači, takve stvari poznate, postoje dosta topionica, na primjer u Evropi, u Španiji, u Huelvi, oni ne tope takve opasne koncentrate. Ti koncentrati idu u neke države gde mogu mimo zakona da prođu. Trebalo bi zakon o rudarstvu da se poštuje i da se rade hemijske analize svih tih uvoznih koncentrata. Ovde se izgleda ne rade i pratimo po hemijskim analizama koje imamo za sada nezvanično. Niko neće da nam da i niko neće zvanično da nam kaže koji su to koncentrati sa koliko opasnih materija u sebi. Evo, do pre par godina bilo je drveća ovde kao što vidite, ali kako se ovo proširilo, to se sve isušilo. Čak i bagrem koji je najotporniji i nekad je pošumljavano ovde bagremom, to se sve isušilo. Znači, možete da zamislite kakav je hemijski sastav ovde ovog zemljišta. Evo, kao što vidite, dimnjak, ovde je nekada bio zaseok. Evo, dimnjak, kuća je tu gore stara. Znači, ovde su nekada ljudi živeli sasvim dobro, dok nije krenulo sa rudarenjem. Po nekim pričama, Borsko jezero je pripalo Kinezima, barem veći deo, znači one plaže, hotel je pripao, Brestovačka banja je pripala. Što mislim da nije smelo da se dozvoli kada se prodavao RTB, trebalo je da se odvoji, znači taj industrijski deo, da se proda ova prirodna, znači dobra, da ostanu nama građanima. Kada su Kinezi preuzeli RTB, topionica je počela da radi punom parom, znači sa 100% kapaciteta. I pošto je loše napravljena tada, i postala je disproporcija u kapacitetu između topionice i sumporne kiseline koja je trebala da prihvati te gasove, onda su svi ti gasovi izlazili napolje, znate. E sad, to se širilo kroz grad kao magla, znate, kao onim horror filmovima praktično. I onda je praktično zagađenje svakoga dana bilo, naročito noću. Pa pazite, mi smo u ovo, praktično je to bilo ovo vreme, ja mislim, leto je bilo, temperatura je bila isto kao i sada, negde 30 i nešto. Mi noću nismo smeli da otvorimo prozore. Znači, to je ogromno zagađenje. Pa evo, noćas je bilo zagađenje. Baš sam, imam aplikaciju preko koje pratim, SEPA izbacuje podatke. Zagađenje noćas bilo ogromno. I ovde, u centru i tamo na periferiji, znači nešto su ispuštali. A koje je rešenje ili šta vi mislite da bi trebalo se dogodi da se poštuje zakon i da stvari dođu na svoje mesto? Pa potrebno je da državni aparat radi svoj posao. Znate, jer ako mi građani radimo posao države koja je plaćena da to radi, onda ja ne vidim dok li ćemo tu da stignemo. Znači, mi nemamo drugu alternativu da jednostavno nekim našim potezima nateramo državni aparat i državu da radi svoj posao. Mi imamo zakone iz te oblasti. Naši zakoni nisu loši, nisu savršeni, nisu ni loši, ali se u suštini ne poštuju pre svega od države. Znate, država će da zatvori jednu ćevapđinicu, znate, zato što neko se žali da zagađuje, ali ziđe neće. A realno, inspektori imaju moć da zatvore bilo šta, mislim, ali oni to ne koriste. Ovo je vrlo podanička sredina, znate, deo. Kada smo
učestvovali na tim protestima, to je bilo, ja mislim, 2018. Vrlo mali, vrlo slab odziv je bio, znate. Veliki broj radi u RTB, odnosno sada Ziđinu. Porodice, svi se plaše. Uglavnom, brinu o svom ekonomskom i ovaj statusu. Znači, niko ne vodi računa o zdravlju i kako zagađenje može da utiče na zdravlje, pre svega dece. A to nema cenu, praktično. Pa evo sada ovi, pravo da vam kažem, ovi sada ovaj, štrajkovi koji se najavljuju povodom ovog novog kolektivnog ugovora sa Ziđinom i radnicima, ti protesti radnika su isključivo ovaj, zbog ekonomskog statusa, znači nikakvi zahtevi povodom zaštite životne sredine i unapređenja njihove radne sredine, znači zaštite njih samih, ne postoje. Tako da, ovo, to je takva sredina, ali krenuli smo sa mrtve tačke, to je najbitnije. Postojali su ti napori da se izmeri ta zagađenost, znači tu postoje arhivska građa koja je posle rata, posle drugog svetskog rata, negde 80. godina, jako dobro sistematizovana i tu može da se vidi ovaj uticaj tog sumpornog dima na useve u okolnim selima. Dakle, jesu oni merili i pokušavali da nadoknade štetu, ako je to nekakav napor, ali to je bilo, da kažem, minimalno i ovaj, nekako su uvek gledali da to završe, verovatno, korupcijom, a ne ovaj, realnom odštetom. Tako da izbija ta vlaška buna, ljudi stradaju, dakle, sakupljaju se ovaj, meštani okolnih sela, pre svega Brestovac, Krivelj, Slatina i ovaj, dolaze u Bor, blokiraju topionicu, ulaze u pogone i nekoliko dana ovaj, ne radi. Kad su oni ušli u pogone, naravno tu je došla odmah iz žandarmerija, poginulo je nekoliko ljudi. Inače, ovaj, je zanimljivo da je u to vreme ovaj, bio jako aktivan taj socijaldemokratski pokret radnički u selu Brestovac iz Lot. Imali su nekakve te fake štrajkove i to da bi primorali Francuze da naprave fabriku, odnosno elektrolizu, da bi se znalo koliko se izvozi bakra i zlata. Oni pre toga, dakle, nekih 35 godina nisu uopšte imali nekakvu preciznu evidenciju koliko se uopšte bakra i zlata izveze, odnosno koliko francusko društvo borskih rudnika prihoduje realno od eksploatacije. Tako da je tu bilo jako zanimljivih tih političkih događaja koji su se odvijali, ali nakon Drugog svetskog rata to sve dobija, da kažem, drugačije značenje i drugačiji smisao, tako što se ulazi u tu plansku privredu od koje verovatno da mi i dan danas živimo, odnosno krckamo to što je društveno i javno dobro. I ovo što možemo da vidimo sve oko je izgrađeno baš u tom periodu i polako se ovaj privatizuje i gubi u nekakvim privatnim džepovima, ali to je u principu taj nekakav globalni proces. Slatina ispred prodavnice Lav, jedino što imamo u selu, jedini sastav sela. A šta vam je s rekom? A šta je s rekom? Reka, nikakve ne. Pa teče živo blato, šta možda teče drugo? A kad je krenulo to? I ranije je tišla reka, ali ne toliko. Toliko da kiselina i sve to ide uz reku, šta drugo. A čekajte, je li to ove godine počelo sa tom kiselinom ili... To već ne mogu da... Baš koliko je šta godinama, tako da... To ima drugi koji... Jel možete da koristite tu vodu za bilo šta? Je? Ako je voda, nema nijedan bunar živi, nema ništa. Ništa ne. Bunari, vode iz bunara, sve... Nikakve. Ni to ne možete koristiti nikakve. Pre površinskih kopova sve zdravo i te vode su čiste. Posle toga je ovo zagađenje veliko i čak enormno. Kad pogledate te meandre, vidite da to puno ovo koncentrata i da je sve belo i na Google Earthu se to vidi. Problem Bora je što su komunalne vode se izlivaju u Borsku reku.
istakne postojeću Borsku reku, jer je pre površinskog kopa Borska reka skrenuta u Kriveljsku reku. Ali sve te reke su pune teških metala, to su mrtve reke. Reke koje imaju komunalne vode i imaju jedan deo kiselih voda iz elektrolize sa sumpornom kiselinom. Tu malo dolazi do neutralizacija, ali ta reka, mrtva Borska reka koja putuje do Timoka, je samo komunalne vode grada Bora i otpadne vode iz elektrolize. Znači ovo što vidimo je Borska reka, ja? Da, to je Borska reka, najzagađeniji rečni tok u Evropi, nažalost. Bez živog sveta, ona se uliva kod Zaječara dole, kod sela Vržogrnac i ide dalje u Crni Timok i dalje u Crno more. I imamo problem, znači to je problem ovo stari, međutim kako su došli Kinezi, mi imamo problem sa Brestovačkom rekom, gde se ponavlja ista priča. Ta reka je bila do pre dve godine čista, imala je ribe. Kako su Kinezi došli i otvorili rudnik Čukaru Peki, tamo su počeli da ulivaju isto ovakav otpadni materijal iz rudnika i maltene donji tok Brestovački je zagađen. A oni se spajaju dole prema Crnom Timoku i to dalje gravitira ka Rumuniji, Bugarskoj i nadalje. Dođe žuta, dođe crna, dođe plava, dođe iz čas u čas. Svih boja bude. Ne. Svih, jeste? Samo nema živog sveta. Ne. Da. Ništa nema. Ništa nema. Da, to je u samom selu. Ja sam imao u telefon snimljeno to. Imao sam, ali... Gde ćeš dole, bre, živo blato? A šta je ovo na obali, kao? Šta je ovo? To je što dolazi, evo, to je kiselina. Viš ovo belo, to se kao elektrolit što se... Kad puste elektrolit, onda on prolazi ovde. I to zeleno, to ostaje. To sam ja vidio da sam radio elektrolizu i kad ostane tako nešto prvo, takva boja plava, viš. I šta, niko neće proizvode vaše da kupi kad kažete da ste iz Slatine? Šta? Neće. Neće. Borska reka je načisto izgubljena i teško da ikad može ona više da se vrati u prvobitno stanje ili u stanje da u njoj postoji živi svet. Znači, to je završena priča najverovatnije. Mi smo se borili da zaštitimo Zlotsku reku, jer je to jedina reka koja je ostala čitava, znači u kojoj dalje postoji potočna pastranka i rak, jer na njoj hoće da naprave mini hidroelektranu. Na Zlotskoj reci? Na Zlotskoj reci, da, znači da je stavi u cev, znači reka koja je 100% čista i sa čijih izvorišta se snabdeva grad Bor vodom. Zvali investitora iz Subotice su doveli, međutim mi smo ga najurili, mi meštani sela Zloti Sumrakovac, pošto sam ja iz Sumrakovca. Evo, kao što vidite, borimo se već dve godine i nadam se da smo uspeli da je zaštitimo. Ali, znači, borba ima smisla. Ima smisla borba, ako se vodi kako treba, ako ljudi prepoznaju nameru, ako vide da nema tu skrivenih interesa, svakako da ima smisla. Jer sačuvati jednu reku, barem, u životu, svakako ima smisla. Kao što vidimo, znači, ovo, ja kažem, zašto investitore tih mini hidroelektrane dovedu na ovakve reke da tu prave, tu nikome ne bi smetali. A vazduh kakav je i to, je li? Pa vazduh kakav može da bude kad ne može da raste paradajz i ništa u bašti. Sve izgori, paradajz, krastavac, ništa nemaš u bašti. Šta ne može da... Pa izgori sva, te od dima, od kiseline, od svega. Što od prašine, što kamioni, svaki dan ne možeš da prođeš kroz selo. Tako da i kamioni, sve to se utiče. Šta vam ostaje onda? Šikate pivo i to je to? Trenutno si nešao na pivo, što jest, jest, ali do sad smo radili u ovoj vrućini pa smo se išli. A šta može, šta može da se gaji ovde uopšte? Šta može da gaji? Ništa. Pa nema šuma, ni šuma više nema. I ono to šta je, oni otkupili šumu i šta je.
A gde ulazi ta kiselina, odnosno taj otpadne materije, odakle to stiže? Pa iz Bora, odakle, sa svih strana. Iz Bora, iz Krivelja, odavde se i sa svih strana. Sliva se kod vas? Pa odakle. I oni su nam dali neku pomoć, jednostavno park, nek mogu da kajem, tu nam i dali nam ove, mifi i tize. I oni nam namažu oči da bi malo, to se zna šta je, ali i to, bolje to da iskoristimo, jer zna se šta nas čeka. Ali piju i oni pivo ovde nekako? A dobro, piju. Ja sad živim. Da, kako vidite perspektivu sela i to? Nula. Nema perspektive. Ovde nema. A šta će biti sa Slatinom? Pa šta će biti? Dođu Kinezi ovde. Ništa nisam rekao što... A za mlade, li ima budućnosti ovde? Nema. Što? Šta bi trebalo da se desi da stvari budu okej? Pa prvo da reku na mesto da nema zagađenje, ovo jalovište da srede, da deci daju posao i da im daju da imaju neku zanimaciju. A mi nemamo ništa osim prodavnice. Možete vi da se setite kad je reka bila čista, odnosno kad je mogla da se koristi za piće, ne znam, za životinje i to, jel se vi sećate? Ja ne sećam, to stari ljudi su rekli, to je još pre 100 godina. Ona je počela da se zagađuje i sad je sve više i više zagađena i više nema ništa, života nema u njoj. Nema ribe, nema ništa. Nema ništa. Nema ni žabe, mani ribe. Mi nemamo ničeg dobrog ovdje u Slatini. Počeo od Borske reke do aerozagađenja, do ovog novog rudnika sad budućeg. Imat ćemo na vidiku su još dva jalovišta, imamo ovde dva jalovišta, zapravo tri. Mi smo znači ovde bukvalno jednostavno žrtve nečeg profita. I to nema šta, neko je nas žrtvovao zbog profita. To mogu javno da kažem, bez pardona svakom. Ali vi verujete da Slatina nije bila nikad obuhvaćena prostornim planom posebne namene RTB-a? Da se uradi prostorni plan, da se proglasi industrijska zona i selite stanovništvo, ko hoće ovde da ostane, da prodaje svoje zdravlje i svoju decu i svoje pokoljenje za platu, izvolite ljudi, ostanite. Ko ne, neka i sele stanovništvo odavde, nek udare do mile volje, nek rade šta znaju. A mi vidimo kompanija Zijin, šta se dešava u svetu gde ona ima rudnike. Vidimo kakva je ekologija, vidimo kakva je situacija. Možda vidi svako to. Evo vidite, nađete podatke aerozagađenja. Čak nađete podatke iz 2018. 2019. godine kada su pustili u rad novu topionicu. Tad kad su nam obećavali da imamo čisto nebo nad Borom i da imamo ekološku banju ovde. Ti podaci su katastrofalni. Samo su eliminisali sumpor dioksid. Inače, teški metali, ono što ne vidimo, arsen, nikl, kadmijum, olovo, sve je to konstantno ovde prisutno. Pogotovo kod nas. Postoje podaci... Postoje podaci o vetrovima. Više od 90% dana u godini duva zapadni iz pravca Bora vetar. Sve to taloži ovde na nas. Mi mernu stanicu nemamo. Evo merna stanica koja s vremena na vreme radi, ali više ne radi nego što radi. Meri samo sumpor dioksid. Teški metale, ne. Pustite ljudi sumpor dioksid. Sumpor dioksid je limunada u odnosu na nikl, na arsen. Na arsen, ljudi. To je katastrofalna prekoračenja su. Ova ruda iz rudnika Čukaru Peki, imamo informaciju da se topi samo na tri mesta na kugli zemaljskoj. Na dva mesta u Kini i topi se u Kazahstanu. Tope u Boru. Šta je sa uvoznim koncentratima? Te uvozne koncentrate neće niko da topi. Ne da neće, nego ne sme. Tope se u Boru. Očuva sve naravno. Tope se u Boru. Šta je s našoj? Kažete, pominjete prava. Gde su prava naše dece? Pravo deteta je na zdravo odrastanje. Našoj deci su ta prava uskraćena. Pravo čoveka na život i na dostojanstvo. Gde je to pravo? A jeste kontaktirali ono lokalnu samoupravu ili neko? Džaba. Obećanja razna, nema toga ništa, ljudi. Ništa nema, da ne znam da li ste videli Borsku reku, evo imat ćete prilike. Otiđite dole, vidite gde su liva druga reka u Borsku reku. Zapravo ovo nije reka. Ovo ovde što teče selom, to su samo otpadne industrijske vode i gradska kanalizacija. Celokupna gradska kanalizacija teče nama pod prozor, naša deca tu rastu, udišu svakodnevno ta isparenje iz Borske reke.
celokupna gradska kanalizacija. Znači svako iz Bora ujutru kad ustane, ode u toalet, pusti vodu, evo ga kod nas ovde. Šta smo mi ovde? Šta, i dokle ćemo ovako? Usto nemamo nikakvu nadoknadu. Niko nikad nije našao za shodno da kaže ljudi izvinite. Ne. Da nam ne naplaćaju porez, da makaki, ništa. Ovo ti poveća porez, hoćeš? Ništa. A bašte, jel, šta uzgajate, da li može? Šta uzgajamo i šta ubiramo odatle, pitanje, veliko pitanje. Šta ubiramo iz naših bašti i čime hranimo našu decu? To je veliko pitanje. Ništa, mi smo prepušteni ovde na milost i nemilost i nama je kraj došao. I koliko ima stanovnika u selu? Koliko? Pa pravo da vam kažem, nemam te podatke. Ja mislim da oko... Koliko? Evo, 640 stanovnika, ne znam. Pa do 1000, a? Pa do 1000 su. Ne, manje. Bilo je 1100, gotovo. I kakav je plan vaš lično ili vaše porodice? Šta vi, kako vidite za 5 godina? Kako vidimo, mi smo tu zatečeni tu gde smo. Mi nemamo rezervno selo, nemamo rezervni grad. Mi smo prinuđeni ovde da živimo do istrebljenja. Kom da se žalim? Šta? Šta? Evo sad su otkupili imovinu za ovaj novi rudnik. Većina ljudi je pristala na ponude koje su oni dali, ali ja tvrdim da su te prevare prevaranske. Čisto prevaranske. Zato što je kompanija angažovala procenitelje, sklopila s njima ugovor, ona ih plaća, za njih rade. Pa ta procena ljudi ne može da bude ni nezavisna ni nepristrasna. Za to vreme vidimo cene iz susednog sela, gde se otkupljuje zemljište za eksploataciju kvarsnog peska. Tamo Ustrijanac plaća 3 evra i 3 evra i 20 centi po kvadratnom metru. A mi smo dobijali 70 centi. Diskriminacija. Pa vidimo cene. Rudnik kod vas otkupljuje po 70 centi. Po 70 centi, sad nešto, mislim da su podigli nešto cene, ali nešto ne znam. Mislim, to je ljudi katastrofa. Ostalo je nas nekolicina ovde, mislim da ima jedno 10 domaćinstva, ljudi jednostavno nisu hteli da prodaju zemlju, prvo po toj ceni, drugo, ja lično hteo sam da sačuvam to, jer mi je to dedovina. To mi je, kako, ognjište. Šta to ispadne onda 1 ar 70 eura? Eto, tako. Ja sam hteo da ostanem na svom imanju, da budem seljak. To sam hteo izabrao u životu, hteo sam da budem seljak na selu i to mi je zadovoljstvo. Proglasila je vlada javni interes, mislim da je to greškom proglasila javni interes. Javni interes proglasiti za kinesku kompaniju. Meni je to nelogično, mislim to nema veze s vezom ljudi. Kao javni interes je što će oni da zapošljavaju naše ljude odavde iz ovog. Ne verujem da je to javni interes. Čak oni imaju obavezu da zapošljavaju naše ljude. Pa koga će da zaposle? Zašto je to javni interes? Dojeli su Kineze, tu Kinezi rade, verovatno i ne plan, ne znam, ne ulazim u to, neću da mešam politiku u ovo, nikad nisam bio u politici, prerasao sam da se bavim politikom, nikad od nijedne stranke nisam pojao nijedan sandvič. Da li Kinezi plaćaju ovo, da li plaćaju rudnu rentu, da li šta se tu dešava, Bog sam zna. Uvedena je eksproprijacija. U zakonu o eksproprijaciji lepo stoji. Cena ne može biti manja od tržišne cene. Tržišnu cenu propisuje poreska uprava, to je toliko normalno. Vi možete auto da kupite za džabe. Kad odete da radite prenos, vi ga plaćate po cenama koje ima poreska uprava, plaćate porez po toj ceni. Tako i ovo. Znači, tržišnu cenu propisuje poreska uprava. Zapravo, Ministarstvo financija preko poreske uprave. Na onom rešenju imamo pečat Ministarstva financija. Šta se je desilo? Ministarstvo financija je kineskoj kompaniji odobrila ulazak u posed zbog hitnosti posla, bez isplaćene nadoknade. Oni su ušli, rade to što rade tamo, to je sve znači uništeno, šume su posečene, drva su natovarili, prodali drva, to je otišlo gde je otišlo. Mi smo ostali bez ičega, jednostavno, mi smo sada trenutno socijalni slučaj. Nemamo prinosa sa ovoga, nemamo nadoknadu, nemamo drva, mi moramo da kupujemo drva za ogrev. Kojim parama? Kojim parama? A vidimo šta se dešava na tržištu. Nekretnine iz dana u dan rastu cene. Drva, što se tiče ogrevnih drva, rastu cene. To što su oni dali nama neke ponude, to je, ljudi, kažem vam, smešno i žalostno. To je katastrofa.
Šta biste poručili državi? Generalno, društvu, ono, sistemu koji vas je doveo u ovu poziciju. Šta, što bi im ja poručivao? Pa valjda oni nama treba šalju neku poruku. Da su oni odobrili sve to Kinezima. Kinezi imaju sve moguće dozvole. Znači, da li imaju dozvole? Pre neki dan smo videli u novinama da su tek sad dobili građevinske i rudarske dozvole. Oni rade odavno. A oni već više od pola godine, pred nove godine, eksploatišu rudu. A sad su dobili dozvolu za rudarske radove. To ima nelogičnosti mnogo, neko bi trebao se pozabaviti tim. Ne znam, kažem vam, ja ništa, ovo nemojte da shvatite politički. Ovo su samo jadi i beda koje su snašli ove ljude ovde. To je ljudi zlo. U postupku eksproprijacije došli smo do suda. Oni su angažovali advokatsku kancelariju iz Beograda koja ih zastupa i ne priznaju cene koje je propisala poreska uprava. Ta advokatska kancelarija insistira da su te cene nezakonite. Znači, nepoštovanje nas meštana. A vi imate od poreske uprave da je veća cena nego što vam oni nude? Imamo cene iz poreske uprave. U zakonu stoji da cene u eksproprijaciji moraju da budu tržišne. Znači, tržišne cene normalno propisuje poreska uprava. Ne, oni ne prihvataju te cene. I evo, to se odlažu ročišta već, evo, sad će godinu dana. Mi smo bez ičega ovde. Znači, nama je imovina oteta, ljudi. Naši preci su ratovali za ovu zemlju. Branili zemlju od neprijatelja, od stranaca. Šta smo mi sad uradili? Šta smo mi uradili? Ja sam potomak učesnika proboja Solunskog fronta. Znači, moj pradeda je pošao odavde iz Slatine u sukneno odelo i u svinjski opanke. Otišao do Soluna u svaku bitku i učestvovao. I evo, koristim priliku da pozdravim ljude iz Loznice, iz ovoga. I na Gučevu je bio, i na Ceru je bio. U svakoj bici učestvovao da bi odbranio zemlju. Mi je dado smo Kinezima. Na izvolite. Šta smo mi doživjeli, ljudi, šta smo dočekali? Evo, ovo je prva brana za buduće jalovište. Iza ove brane postoji, urađena je još jedna brana. Čak mislim i možda i većih dimenzija od ove. Znači, to je, imat ćemo ovde dva jalovišta, znači dva odlagališta otpadnog rudarskog materijala, kako se već to stručno kaže, ali uglavnom to je to. To je ono što smo videli na Oštrelju dole, je li tako? E, baš tako, upravo tako. To će... A je vama neko javio šta će tu da bude? Jeste vi to znali ili ste saznali kad je krenula gradnja? Ma nismo znali šta smo znali, nismo mi znali ništa. To je jednostavno počeo, dok su trajali istražni radovi, to su onda oni dolazili kod ljudi da traže dozvolu za ulazak u posed od vlasnika imovine, gde su radili te bušotine i tako dalje. Ovo uz neku minimalnu naknadu. I tako, međutim, posle kad su to završili, kad je veliki deo imovine otkupljen, to što im je trebalo, oni su to počeli da rade, ljudi rade na svom. Ema tu šta, pogledajte šta je drva posečeno. Deo samo, inače to su dan noć odavde kamioni terali drva. To su sve drva. Čija su to drva? Ta drva čija su? Drva su bila u privatnom posedu, međutim, posle kako su oni otkupili imovinu, otkupili su i šume i bukvalno su ta drva sad njihova. A što su ih sekli da bi mogli da... Da, očistili su teren za ovo jalovište. I kako ćemo mi, evo, jalovište jedno ovde zavrat, drugo iza njega, ovamo imamo Kriveljsko jalovište, ovamo Borsko jalovište, sve to ide na nas, podzemne vode. Neka nam je samo Bog na pomoći, inače drugo nemam šta da kažem. Pa danas su stvari jednake kao i pod kolonijalnom upravom pre Drugog svetskog rata, odnosno sad je tu taj nekakav... ta nekakva, da kažem, uslovna strana investicijalni kapitalizam koji vodi ovaj kineska kompanija. Ja generalno nemam nikakav problem. Odnosno, meni je drago da postoji ta nekakva dinamika u tom smislu multikulturalnom, jer smo mi navikli da prosto živimo tu sa različitim kulturama i vidim da to može da funkcioniše, mada vidim i da ovaj, postoje ta trvenja i da ovaj, taj šovinizam je ono jako vidljiv i uočljiv, ali nekako to sve opstaje i vidim da, na primjer, radnici, moji prijatelji koji rade u rudniku, imaju razumevanja i vide kakve su te njihove muke i pod kakvim uslovima i kineski radnici rade, tako da i oni imaju razumevanja za sve to i njima je jednako teško kao i nama, ali
treba naći u principu nekakav zajednički jezik da se nekako zajedno živi, da prosto mi ovde koristimo isti taj prostor, dakle verovatno bi trebali da plaćamo i zajedno taj porez i da nekako zajedno koristimo te ulice, puteve, bazene, Borsko jezero i da se to održava zajedničkim sredstvima. Svi imamo utisak da je ta rudna renta, da ono što mi imamo kao povratnu, taj novac ili to što bi trebali da dobijemo, što bi trebalo da se uloži u ta javna dobra ili u tu infrastrukturu, verovatno da nismo zadovoljni sa tim vraćanjem i onim što vidimo, da to oni nas sada zagađuju ili i ranije su, ali mi sad ne vidimo da se nešto gradi što će biti na korist svih građana, kažem, a ne nekakvog privatnog sektora ili kako su oni već navikli to grade svoje teretane, svoje verovatno i medicinske centre ili što god će graditi. Dakle, to treba da bude zajednička stvar, jel da? A ne da se izdvajaju od ostalog građanstva, niti da ih mi odvajamo od sebe. Ovo je kod nas poznato kao Oštreljsko jezero. To je isto jalovište, znači otpadna voda iz rudnika. I ovo doduše isto nije problem ovo skorijeg datuma, da tako kažem. Ali je nešto što se očigledno ne rešava godinama i verovatno neće da se reši nikada. A od čega je ova boja? To je otpadna voda iz rudnika, hemijski sastav nepoznat. Verovatno je poznat nekome, ali nama ne. Ali nije ni bitno. U suštini to je isti sastav kao sastav Borske reke. Znači, apsolutno nema nikakvog života. Čist otrov. Što reče moj profesor sa fakulteta, ceo periodni sistem elemenata. Čitav spektar je ovde. Baš tako. A kako vi kao neki aktivisti sa lokala vidite rešenje ovog problema? Šta mislite da bi moglo da se uradi po pitanju svega ovog što smo videli? Pa može da se uradi mnogo toga, ali je problem što ne postoji volja ni kod vlasti, ni kod sadašnjeg vlasnika, kineskog Ziđina, da se bilo šta uradi. Kao što vidimo, oni su već 2-3 godine ovde, ništa nisu uradili što se tiče ekologije. Obećavano je mnogo. Mi kao aktivisti smo tu da stalno podsećamo da treba da se poštuje zakon. Jer kad bi se poštovali propisi i zakoni, mi ne bi imali nikakvih problema. Ovo bi se rešilo u bilo kojoj zemlji, znači ovako nešto, odmah bi usledilo od strane inspekcije zatvaranje, znači firme, rudnika, dok se ne reši problem. I dok se to ne desi, mi nećemo nikad imati rešenje. Ni vazduha, ni vode, ni prašine, ni zemljišta, znači to je jasna stvar. Zakoni postoje, inspekcija ne postoji. Postoji verovatno na papiru, mi smo tražili od ovde od opštine, znači putem informacija od javnog značaja, tražili smo da nam dostave ko su te osobe koje su zadužene za ekologiju u Boru. Mi ne znamo ko su ti ljudi. Oni su nam dostavili neki spisak, dve neke osobe, čini mi se žene. Mi stvarno ne znamo ko su, šta su i šta su uradili uopšte. Da se ovako nešto spreči. Pazite ovo, znači, kako su Kinezi došli, mi smo u situaciji da se ovakve stvari samo proširuju. Videli ste gore, znači, jalovina i ono, znači, ako se ne uradi nešto pod hitno, mi ćemo samo veće probleme da imamo. A sigurno, kako glasi ova državna politika ili kako god da je nazovem, znači tolika ljubav prema Kinezima po svaku cenu, gde je čak i gradonačelnik Bora, umesto da štiti građane, on toliko sa toliko ljubavi i poštovanja govori prema kineskom partneru, čak ovo zaboravljajući da je na to mesto došao da štiti interese građana, a ne stranih kompanija. Moja svest i viđenje svega da život, ljudski život treba da bude iznad bilo kakvog profita. Znači, zdrav život, zdrava životna sredina, znači, to je nešto i po Ustavu što treba svi da se borimo, svi građani Srbije, znači, ne samo ovi koji su na vlasti. A oni koji su na vlasti očigledno se ne bore. A nije ni čudo da vam kažem iskreno, evo i to ću da vam kažem, kada neko dođe na vlast u nekom gradu na krilima džipova bez registarskih tablica, onda ne možete da očekujete da će bilo šta da uradi u interesu građana. Ako čovek sa sela ostane bez posla u rudniku,
on nema gde da obrađuje svoje imanja, sve je uglavnom ovako nešto, ili čak i gore. I ljudi su ucenjeni da moraju na neki način da čuvaju taj posao i to parče hleba rudničko. Ali s druge strane treba da se probudi svesti da kada bi se svi složili i kada bi ustali svi, verovatno neko bi pomislio, verovatno zamislio bi se da li treba da se uradi nešto. Znači, ova zemlja je nasleđena od naših predaka i treba da se ostavi našim potomcima u nekom stanju nenarušenom. To je neka moja filozofija i mišljenje i ono čemu ja strepim i zašto se stremim i zašto se u stvari i borim. I nemam nikakav skriveni motiv, interes ili problem da pričam o tome. Čak i po cenu da izgubim posao. Jer posao će uvek da se nađe, a život je jedan jedini. I zdravlje. Ovo je tribina koju je asocijacija organizovala zajedno sa drugim ekološkim udruženjima na lokalu. Danas se ovde održava debata kako živeti na kontaminiranom području. Rešenje problema ogleda se u udruživanju svih tih organizacija koje su na lokalu, zatim umrežavanje sa organizacijama koje postoje na nacionalnom nivou, a bave se zagađenjem. I da zajedno izvršimo pritisak na institucije da rade svoj posao, zato što zakon o zaštiti životne sredine, zakon o zaštiti vazduha nije loš, dobar je i ako se bude poštovao imat ćemo čistu i zdravu životnu sredinu. Pa verujem da možemo da zajedno građani imaju moć i da mogu ako zajedno svi udružimo svoje snage i izvršimo pritisak na institucije, da mogu da se institucije nateraju da rade svoj posao i da na taj način zaštitimo građane, njihovo zdravlje i prirodu od dalje devastacije. Najveći problem je aerozagađenje i to što građani nisu informisani u datom trenutku koje je nivo prekoračenja dozvoljenih vrednosti sumpor dioksida i PM čestica koje su nosioci teških metala kao što su arsen, kadmijum, živa, olovo. I cilj je da na kraju ove naše inicijative postavimo semafore, a znamo pouzdano da je u kratkoročnom akcionom planu o zaštiti vazduha koji je izglasan na Skupštini opštini Bor, jedan od predloga da se postave semafori zagađenja, da se građani na vreme obaveste, znači u realnom vremenu, i da ostanu u kućama kada se desi prekoračenje tih vrednosti koje su opasne po zdravlje. Ovde je jedan od glavnih problema rudarenja u Timočkoj krajini, a pogotovo u Borskom okrugu. Ovaj problem smo imali i sa Brestovačkom rekom koja se ulivala u sliv Crnog Timoka. Ovde imamo nekada čistu vodu do pre dva meseca koja je bila jako čista, bili su rečni rakovi od koje su ljudi zalivali svoje bašte i svoje useve. Sada imamo znači otpadnu vodu iz rudnika Čukaru u Peki, koja direktno kontaminira vodozahvate, potoke, a samim tim i bašte. Ljude koji zasađuju svoje useve, pa možete da vidite kakve to dugotrajne posledice ima i na ljudi koji jedu tu hranu ili više ne mogu da sade te bašte i te useve, a i samim tim vidite kakvo bogatstvo gubimo u našoj Republici Srbiji zbog opet nečeg profita. Kako rudarenje u Republici Srbiji nije u simbiozi sa životnom sredinom. A šta je rešenje? Šta vi vidite kao rešenje, kao aktivisti? Kompletno taj reset sistema. Znači novim zakonima koji bi se obuhvatili svi problemi ekološke prirode. Sve te strane kompanije koje su već došle ovde, bili bi strogo kažnjene za ovo činjenje. Jer ovo je stvarno jedan veliki ekocid na prostoru Timočke krajine. I nije to samo ovaj potok ili ove rečice, ima mnogo reka koje su stvarno u katastrofalnom stanju. Tu smo videli i kontaminirano zemljište, i kontaminiranu vodu, i aerozagađenje. Ljudi ovde gube svako pravo. Ono osnovno pravo za život, a to je voda, zemlja i vazduh. Neko stvarno treba da snosi za ovo posledice. Slažemo se, mora da se odvija jedan proces rudarenja, ali ne slažemo se sa time da se celokupno rudno bogatstvo Timočke krajine daje stranim kompanijama na dlanu, bez ikakvog kažnjavanja, bez ikakvih uslova, bez studija uticaja na životnu sredinu, ili ako već postoje studije uticaja na životnu sredinu koje se uopšte ne poštuju. Neko za ovo treba da odgovara, jer ovde žive ljudi. Ovde je jedno od najvećih nalazišta zlata u Evropi, da se razumemo.
ove kuće bi trebalo ovde da budu od zlata i ove ulice. Koliko je Bor dao zlata sa okolinom svima, znači u bivšoj Jugoslaviji, Evropi, Srbiji, Republike, kome god hoćete. Imali ste priliku da vidite svuda gde smo prošli kako ljudi žive. Imamo strane kompanije koje dolaze i uzimaju rudna bogatstva, ali niko ne brine o tim ljudima na taj način. Jednostavno misle da je dovoljno dati ljudima posao od 80-100 hiljada dinara i sve je time završeno. Nije. Ta jedna zakonska regulativa treba da se pooštri i da se primeni direktno na terenu. A konkretno, recimo, za ovakve stvari, da li ste prijavljivali nekakvim inspekcijama? Da li postoji uopšte nekakav mehanizam gde će neko da izađe na teren i da se bavi ovim? Da, to rade ekološka udruženja u gradu Boru, inače i sami građani šalju prijave, Ministarstvo za zaštitu životne sredine i Ministarstvo za rudarstvo i energetike. Imali smo priliku da vidimo slučaj sa Brestovačkom rekom gde je delovalo inspekcija, rudarska inspekcija, republička, i gde je taj problem rešen. Ali problem je što bi ta inspekcija trebala redovno da obilazi sve te probleme, da ne bi sva udruženja i građani pojedinačno slali dopise i prijave tim inspekcijama. To je glavni problem. Znači, država treba da uzme stvar u svoje ruke i da reši ove probleme. Da nama kao građanima pomogne ovo sve što se dešava da stane u zaštitu nas samih. Jer mi smo ipak, građani su država. Država je država zbog nas, ne mi zbog nje. I ne možemo ovde svi da budemo prodani zbog nečeg interesa ili profita strane kompanije. Meni je smešno da mi trebamo da obaveštavamo neke inspekcije i neke nadležne. Zašto, brate, ljudi? Pa valjda oni nas treba da informišu i da nam ukazuju blagovremeno na probleme koji će možda nastati tek i ovo. Zašto bi mi nekog obaveštavali? Ja, ali znaš šta, Kinezi su u obavezi da uzimaju uzorke. Kinezi su u obavezi po tom planu za zaštitu životne sredine, u obavezi su da uzimaju uzorke i vode i zemljišta i vazduha, i oni to i rade. I institut vrši ispitivanje. E sad, inspekcija samo treba da kuca na vrata instituta i da uzme te rezultate. I to je to. Znači, oni tačno znaju koliko zagađuju, šta zagađuju i kakvi su rezultati, kakvi su parametri. Oni već imaju početno stanje zagađenja ovde u Boru. To je odrađeno. I imaju studiju o uticaju na životnu sredinu koja to reguliše. Znači, i ove otpadne vode i zemljište i vazduh i sve. Znači, to podaci postoje. Samo treba da se ispoštuje zakon. Ništa drugo. Ne znam, ljudi, ovo je ozbiljna situacija i kažem vam, šta će biti, ne znam, ali mislim da neće biti dobro.